Danas ćemo pričati o jednoj zanimljivoj temi, reparacija Ablendera, ručice ispod volana za Fiat Ducato od 2002. do 2006. U principu svi Fiat imaju slične ove ručice, na ovaj princip ovo isto sve i uvijek sam imao problema oko sklapanja, pogotovo ako se vlasniku žuri, pa još ako prisustuje opravci jer želi da vidi šta se radi, nekako se to oduži čak na sat vremena dok se ne sklopi. I onda sam uvijek razmišljao kako je to moguće, u fabrici ne troše oni toliko vremena na jednoj ručici da bi je sklopili. I na kraju ću vam pokazati zanimljivo, znači posle tog razmišljanja i proveravanja i gledanja, konačno sam shvatio kako se to radi i na kraju veoma se brzo sklopi, a ne ono kao što sam ja 5-6 ručica da kažem odradio kako ne treba. Uglavnom sada ću ovo podeliti sa vama pa ćete vidjeti kako to ide. Sama opravka i reparacija nam je došla sa kvarom da nešto svetla se pale, gase, ostaju upaljena stalno, znači to nikad niste sigurni sa kakvim koncentracijom dođe ručica. Ali sada ću vam pokazati u kakvom je stanju. Znači bila je izuzetno prljava, ja sam je oprao, to nisam prikazao. Ona je sad kao fabrički, kao nova, ali sad ćemo tek da vidimo šta se nalazi unutra i u kakvom je stanju. Uglavnom ovaj prsten ovde služi, koliko mi se čini, verovatno za sirenu samo. Ne verujem da airbag, jer onda ima špulnu i ostalo, ima više ovih, znači ovo je sirena samo. Podizanjem ovoga ovde, evo vidite u kakvom je stanju ovo. Znači ovo treba očistiti, srediti, znači to je prljavo. Ove limove, vidite i sami da su, uvatila ih je patina ili kako se već zove, korozija, prljavo, znači to sve treba očistiti da bi sirena imala svoj dobar kontakt. I ona negdje ide ovamo, to ćemo vidjeti. Sad sledeće šta je, treba da skinemo ova 4 zavrtnja, pa ćemo da vidimo šta se nalazi u samoj ručici kad je otvorimo. Sačuvamo ih, da ih ne pogubimo, i sledeće je otvaranje same ručice, odnosno samog sklopa. Znači ovde su nam ove kopče koje mi treba da, znači raznim polugama ili svako ko već ima kakav alat pokuša da otvori ovo. Aha, ovdje ima čak i neke elektronike. Ovo je nešto novo. Pa ćemo da vidimo. Znači ja otvaram prvi put ovu ručicu, tako da i za mene će biti dosta tu iznenađenja. Ali nadam se da ćemo uspeti da je rešimo. Aha, ima ovde šrafova još, zato neće da ide. Znači, verovatno ćemo morati da podignemo ovu elektroniku, pa tek onda da odvojimo dalje. Imamo dva skrivena šrafa koje nam nisu dali da... Radio sam starije verzije koje nisu imale ovde ovu elektroniku, tako da pretpostavljam da će ovo unutra biti nešto slično, ali ne znam ni ja, vidjet ćemo. Sad, pošto je ovo oslobođeno, evo ga. Znači, stanje je sledeće. Sad razmišljam i ja šta da uradim, kako ovo da očistim, da to bude kako treba. Znači ovo nam je jedna ručica, ovo nam je druga ručica. Ovdje imamo razne plastike
vade napolje, pa kad nam ispadnu malo nezgodno staviti, a poslije vidjeti koji je problem oko sklapanja, a kako se, bar mislim, rešava na jednostavniji način. Samo da vidim da li su to te, jeste. Jer one, vidi se da ove ručice pomeraju ove klizače koje je posle jako nezgodno vratiti na ovo mesto, vidite i ovde, a vidit ćete uglavnom. Znači ovo treba da se sredi opere, kad to odradimo onda ćemo se čuti. Evo nas posle pranja, znači nešto moramo da operemo od masnoća, od prljavština, jer tu vremenom se nakupi, ovo je bilo podmazano i prljavštine i ovi opiljci, sve se to skuplja i pravi nam problem kod kontakata. Ja mislim da je ovo nešto oko svetala gde je naš problem, ovde se čak i vidi neka rupica, to ćemo vidjeti, još ćemo sve srediti. Uglavnom, ovo šta treba očistiti, znači sad raznim žičanim četkama ili ovako nekim poliranjem, znači ovo dovedemo u ispravno sve stanje, ove kontakte, i onda ćemo dalje da vidimo šta ćemo. Sad jedna samo preporuka, videli ste kako ovo izgleda kada se rastavi. A vi nekad često, na primjer, vlasnici automobila misle kada kupuju na otpadu ručicu, da su uzeli, ili bilo koji deo, misle da je to novo, da je to ispravno, da to radi, a u principu kada otvorite, videli ste kakvom je stanju ovo. Znači vi kupujete ovako nešto koje je slično kao i vaše. Znači bolje je popraviti vaše, zašto? Zato što ovde ima 1000 varijanti, podvarijanti, fali jedan pin, jedan klik ima više, manje, i to sve znači ne odgovara vašem automobilu. Ali ovo, znači ovo je sigurno sa vašeg automobila, radilo je fabrički novo i sad ima problem, može da se očisti, sredi, i u principu moja je preporuka da se sve remontuje, a da se ne kupuje sa otpada, jedino ako je, znači ovo kad se otvori vidi da stvarno nema popravke, da ne može da se uradi, tada da se proba da se nađe, znači sa istim, obavezno sa potpuno istim brojem originalnim koji je i ovde. Sad idemo dalje malo da vidimo šta ćemo. Sada, pošto smo očistili, odmastili, sledeće šta ide je poliranje ovih kontakata, znači da ih dovedemo u čisto stanje. Ja radim ovo sa ovim. Znači, trebalo bi da ima dobar kontakt. Znači sve ove površine kuda idu ovi klizači koji nešto uključuju. Ovo ovde ne pravi kontakt ništa, ovo su samo veze ovamo prema pinovima. Sada ćemo, znači ovde bi trebalo da su žmigavci, ovde bi trebalo da paljenje svetala, koliko se sećam, i ovde ide ablend i dugo svetlo, a ovde su ništa, vidjet ćemo kad postavimo. Uglavnom šta sad ovde možemo još, možemo da podmažemo da bi što manje trenja bilo, to jest habanja, znači finom masti podmažemo. Ne treba ni preterivati jer ta mast lako prikuplja prljavštine i nečistoće, pa posle namesti još veći, znači postane, kad napuni razne opiljke, postane čak i provodna, pa pravi stalan spoj. Što se ovog tiče, ovo je sređeno i spremno za montažu, a sad prelazimo na ove druge stvari. Sada pregledamo klizače, u kakvom su oni stanju. Samo malo ovo da izoštri. Znači ovaj klizač svaki mora lagano da ulazi unutra
i šmirglom ćemo išmirglati ove površine koje se dodiruju i moraju biti uvek iste visine. Ako je neki potrošen ili nešto, moramo na neki način da ga izravnamo. Znači ovaj je dobar, ovaj je ovde sada vidimo, ima svoje, nije istrošen, dobar je. Da vidimo ovaj je ovde malo istrošen, ali ćemo ako ovaj stanjimo sa šmirglom, znači da ih poravnamo da ima dobar kontakt. Bitno je da plastika hoće od zagrevanja da se ugrije i onda zaglavi ovaj. Znači svaki ovaj mora da ima ovakve, da kažem, hod. Znači kad ga pritisne da može da namesti dobar kontakt. I ovo je solidno, to ćemo sad očistiti, ispolirati i to je to. Ovdje imamo još jedan. Znači, dobar je i on, koliko vidim. To je to. I ovdje imamo jedan. Znači i on je elastičan. Uglavnom u solidnom su stanju, znači sad ćemo samo da ih očistimo, sredimo, malo još i njih podmažemo i krenemo da sklapamo ručicu. Za to će nam biti potrebna ovako neka fina šmirglica. Fina šmirglica sa kojom ćemo izvršiti poliranje ovih kontakata. I onda ćemo i kad ih očistimo vidjeti u stvari u kakvom su stanju. Znači ovo je solidno. Ako negde na primjer ode jedan ovako ćošak ali malo više, vidjet ćemo kako naleže. Možemo da zamenimo ovu i ovu na primjer i to će biti sasvim zadovoljavajuće. Znači ovu smo sredili, idemo sledeću. To je isto zadovoljavajuće. Sada ćemo ovu. Evo vidi se ovde da je malo oštećeno, pohabano. Vidjet ćemo da li ćemo zameniti sa nekom drugom, gde nije bitno, gde ne hvata ćošak ovako. I ovo je dobro. I to je odlično. Znači što se tiče toga svega, sad je sve odrađeno kako treba i sad prelazimo na sklapanje. Pregledom i inspekcijom gde ovo sve pravi, da li nam je, možemo da samo zaokrenemo, zamenimo, pošto smo ovde gledali gde kako ide, konstatovano je da može da se, samo ne treba da se menja sa nekim drugim, nego dovoljno samo da se zamene ove ploče, da se okrene ova pločica, a to ćemo raditi na ovakav način. Pošto nam je ovako bilo okrenuto, sada ćemo samo da zaokrenemo, vratimo na svoje mesto i to je to. A ovdje ćete vidjeti šta se ovdje dešavalo. Znači, evo slušajte, klik i tu je napravilo ovaj usek, a to treba da prođe, znači, malo dalje. I tu zapinje i ovdje je pravilo, znači evo vidi se i rupa, a ovdje
ovde je zasek, znači probat ćemo da okrenemo ovu i ovde da nagujimo nešto, a ovde se vidi da se ovo uopšte ne koristi. Znači ima mogućnost, ovde ima mogućnost da dođe još jedna ova pločica, ali se ne koristi. To su one varijante, podvarijante što sam vam govorio. Znači možda za vaš automobil ako kupite neki istu ovakvu ručicu, ovo će praviti problem. Ili ovu ako ste mislili na drugi auto, znači pošto nedostaje ovo, moguće da neće raditi ispravno. Sada ćemo malo da doteramo ovo ovde i zamenimo, to jest da okrenemo ovu pločicu. Sad ćemo da vidimo da li dobijemo ono zapinjanje. Znači nema više zapinjanja. Jedino ćemo još onu rupu da popunimo sa tinolom jer drugo ne možemo ništa, pa da potraje to. Ovde smo, kada smo odradili, znači dodali smo tinola u tankom sloju i ovo zaokrenuli ovu pločicu, znači sad kad vratimo na svoje mesto, vidjet ćemo da li zapinje i dalje. Znači nema zapinjanja, lepo naleganje ima. I ovo je deo od ručice koji nije imao, da kažem, nije imao problem, nije nam prijavljeno da ima problem. Ovo su od brisača, znači da li paljenje zadnjih brisača ili nečega, nebitno. Neku funkciju ima verovatno. Sad idemo dalje sa sklapanjem. Tada ćemo staviti ovu drugu. Proverimo i nju kako ide, znači to je sve ok. Sad dolazi do sklapanja. Kako znamo gde koja dođe? Ova je crna ručica i ona je za brisače. Znači ova crna pločica za brisače. Ova je bela za svetla, duga, kratka ili šta ti ja znam, već ablend. Znači to ide tu. Šta je problem? Problem kod ovih ručica je, ja sad kada namontiram ovo ovde i legne svoje u ležište, problem je staviti poklopac. To je najveći problem i to je bio ono što sam ja po sat vremena pokušavao iz 10-15 puta da namontiram bez uspeha, dok jedva nekad uspem i onda budem sretan. I razmišljajući kako to da uradim, u stvari ovde ima jedno, kada malo pogledate i razmislite, u fabrici neko to mora da uradi za minut. Kada malo pogledamo ovako, vidimo da ovo je belo, ovo je sivo. Ovo je crno, ovo je sivo. Znači šta ćemo uraditi? Probat ćemo da ovo odvojimo. Evo ga ovako, malo je nezgodno za snimanje, ali uglavnom znači ovo se odvaja. I šta se dešava? Ova poluga se izvuče i tada nam je daleko lakše namontirati, a vidjet ćete kasnije. Znači, kad ovo stavim na svoje mesto, tako, ova poluga pokreće ovo ovde i sad nam je ovo slobodno, znači može da stoji gde god odgovara, a kasnije ćemo moći i kada budemo vraćali ručicu da je stavimo na primjer na neutralni položaj ovako, gde nam je neutralni položaj i da završimo sa montažom. Znači to je jedno. Sada ćemo to isto da odradimo sa ovom ručicom, samo da nešto ne polomimo. Evo, jedna je otkačena. Mora malo jači šraf ciger da bude. Evo, i ovde isto tako ulazi ovamo. Znači sada ćemo, zabavili smo ovo. Tako. Ipak ćemo prvo postaviti zbog ovih ovde lakše, znači u poklopac ove delove. Ako stavimo sa ručicama,
kada se bude stavljao ovaj deo, zapinjaće ovo ovde, nećemo podesti. Znači ovo bi sad trebalo da se sklopi, da kažem, bez ikakvog problema, ali sada ćemo vidjeti da li je to stvarno. Znači, sekund je bio kada se zna kako. Sad šta nam dolazi? Znači, ovde nam je ručica od svetla. Ovaj deo, znači, ima 3 položaja, stavit ćemo ga u srednji. I ovo ćemo podesiti, znači ima jedan položaj, ima srednji i krajnji. Znači, postavit ćemo ga u sredinu. I ovo ovde ćemo postaviti u sredinu da nam ovaj upadne gde treba. I znači svetla stavljamo ovde i sada ćemo probati da to bi trebalo da je to. Inače, uklapanje ovih sve što sam pokazao poluga satima traje kada se ne odradi ovako. Druga strana, znači, ide isto tako, podesit ćemo, znači, ovo ćemo staviti da bude na sredinu i izvršit ćemo montažu. Evo, znači, to je sad sve na svom mjestu. Da, ova ručica nema čak za brzine one 1, 2, 3, 4 ili ne znam šta već. Znači ima samo ovo su mu brzine. A ovo su razne još dodaci koje ovo nema, a tamo ima mogućnost. To je to. Obrišemo još ovo. Ove kontakte vratimo elektroniku, vratimo poklopce, zatvorimo i možemo da ispitamo ako imamo šemu, međutim sad mi nemamo vremena za to, možda drugom prilikom prikažemo kako se ispituje da li ovo radi ili ne radi. I to vam je to.